This is my new home. With the spidur. Pozdrav drugari, večeras ćemo da prespavamo u ovom tunelu, koji inače nije ništa posebno, služio je samo da odvodi vodu iz lokalnih njiva, a nalazi se ispod željezničke pruge, pa je sa stanice, tako da bilo bi u redu da se snimi jedan klip u mojoj neposrednoj okolini, jel? Mi smo se ovdje igrali kad smo bili mali, ali pošto je pa sa stanice mator, u njegovo vreme nismo imali ove moderne telefone sa blicevima i nismo imali mnogo para za baterijske lampe, pa smo se mi uglavnom ovdje danju igrali i prolazili smo kroz ovaj mrak, jel te, danju. Ovo je prvi put za mojih 30 i kusur godina da sam ja ovdje noću, tako da vi idete zajedno u avanturu sa mnom i saznajemo da li u tunelu ima drekavaca, prkuliša, veštice, ostalih utvara, ali pre nego što istražimo tunel, da napravimo neku klopicu i da napravimo ovo mesto da bude naš new home. Šta je jedan dom bez dobre vatrice, jel? Drugari, vatrica se polako zakuktava, a ja ću da vam pokažem šta sam poneo za večeru. Znači ovo je jedno standardno pakovanje karnih s kobaji, to ćemo posle da nataknemo na neki štapić i da pečemo. Ima ovdje malo i slanine koju sam isecko, ovako na ove sitne komade i to ćemo isto na štapić. A u ovoj drugoj kesi imam ove krompiriće spremne već u alu foliju i nauljene i začinjene s nečim što mi je Rašić doneo iz Grčke. I to su poznati krompiri u gaćama. Mi ćemo odmah da sunemo u vatru, da se oni prže dok mi istražujemo tunel. Ohoho, čure se naši krompirići. A mi idemo pravo u tunel. Ali kao što sam već pomenuo, nije ovo ništa specijalno, ali da vas upozorim, ako se bojite paukova, bolje scrollujte dalje. Pošto ovdje ima It's a spidur. Ima dosta ovih paukova. Sad ja se dobro sećam da ovdje, pazi, mi smo ovdje išli po totalnom mraku sve dana i nikad nas ništa nije napalo. Tako da, mislim, mi nismo ni vidjeli šta je ovdje. Ja ne znam kako smo mi bili dovoljno ludi da, eto, tako ko deca, brate, prolazimo vuda. Mada kad si mali ne razmišljaš ti puno. Evo da vidite kako to izgleda iz moje perspektive. Ko u, da ne kažem čemu, jebi ga je tesno. Evo viš, ovako smo mi išli, mi smo i trčali, brate. Moglo je da nam se desi svašta. Mogu nešto da nas zviznu u glavu i da ostanemo ovdje dole, brate. Vidi se naša vatra s polja. Valjda neću da upalim šumu, a? Tunel je išao malo ukrivo, nije išao baš totalno pravo. Pa s one strane, kad kreneš, obično nisi ni video svetlo. Inače, kad sam išao jednom ovdje preko dana, kao istraživo, primetio sam ovo ovdje da ima zapravo neki prolaz. Znači nije veći od moje šake, jel? I ima neka cev gore. Sa čemu je to konkretno služilo, stvarno ne mogu da vam kažem. Možda će Drekavac da proveri odande. Gospođo Drekavac, može mali Drekavac da se igra sa nama? A ima domaće i skriptidne istorije? Pa onda ništa. Recite mu da smo bili. Mali Drekavac ne može da se igra s nama večeras. Sva sreća. I to bi bilo to. Kraj tunela. S druge strane su, naravno, njive. I ovo mistično drvo. Idemo da vidimo dok su stigli naši krompirići, pa da polako pržimo kobaje i da uživamo u ostatku večeri. Pa da neće ništa neplanirano nam se desi, jebi. Dobro je, šumica se nije zapalila. Inače, ako se pitate što ne koristim ovo na glavi, to je da vas ne bi oslepeo. Odnosno ovi kanteraši što kažu da vas ne bi flešao. A ovo drugo što mi je za vrat, to je moj trasti nož, koji u ovom trenutku služit će za sečenje krompira i kobaje, a i potencijalno kao zaštita protiv raznoraznih utvara, jel? Sad dve loše stvari u vezi krompirića u gaćama. Prvo, nikad se ne setiš koliko si ih bacio. Izbroj 1, 2, 3, 4, 5, a možda ih je bilo 6 ili 7. Ili ih je možda bilo 4, a naš drugar iz tunela je ubacio još jedan. A drugo, mora da se čekaš da se olade, inače ne možeš da ih jedeš. To je što je. Sad ću samo da ih ovako vruće, da ih zaprljačim i da ih tamo, pa ćemo da ih posle otpakujemo. Inače, ako se pitate, ne pripremam baš kolac da nataknem od pire ili nekog džekavca, jel? Neće da mi služi tome, nadam se. Inače, ljudi, šalu na stranu s tim paranormalnim pojavama, ali ja se eto noću skoro 20 godina vraćam sam na stanicu i jedno 400 metara dobrih hodam u mraku
Nikad ništa nisam video, nikad ništa nisam doživao, ali ja sam skeptičan. I mislim, nešto definitivno postoji. Jer sad, da li će ovaj kanal da se bavi tim da istražuje, da li paranormalne pojave postoje po napuštenim zgradama i lokacijama, vidjet ćemo. Jedino realno što se meni čudno dešavalo je da sanjam neke stvari koje mi daju neki znake u životu, jel? Tako da eto, svako ima neku svoju magiju u životu koja mu se dešava, ne mora da bude baš neka paranormalna pojava ili neki kriptid. Tako da podelite vaše iskustvo dole u komentarima, baš me zanima šta ste vi tokom života doživljavali. Ali eto, možda nekim budućim klipovima možda zavirimo malo i u taj paranormalni svijet. Dok se oni hlade, da pripremam dalje. Jebem ti ispade mi slaninu u vatru. Jedan samo test, pa ćemo poslije da jedemo sve zajedno. Tako šta. Sad trenutak istine. Imamo kako nam ispod krompirići. Drugari, krompirići su u suštini ispali ekstra. Neki su malo ugljanisani, ali nije na odmet, jel? Samo ćemo da se potrudimo da ovu alu foliju naravno ne bacamo u prirodu. Ne znam koliko me vidite od dima, ali karne iz kobaja, kuku baja, skroz med. Ali za ovu priliku je ekstra. Razni se ovdje zvukovi čuju, ali ne bi baš da se okrenemo. Recite ako ste nešto primetili, da ja nisam. Vatru sam zagasio zbog sigurnosnih razloga. A ja ovdje imam jedno interesantno piće sa malo smešnim imenom. Cockburns Fine Tony. Ovo je bio poklon jedne moje tetkine drugarice, preko je malo da ga probam da me ušamuti čisto pred spavanje u ovom ćumezu, jel? Pa da vidimo na što liči. Ima neki čudan ukus između rakije i vina. Ali nije loše. Vreme je da udarimo slamu, dečaci. Što bi Ameri rekli, hit the hay. Valjda nećemo da imamo neke nepoželjne posetioce u toku noći. Ali imamo svoju samoodbranu. Sad ovo nije nešto naročito udobno. Ali bolje nemamo. Drugari, vidimo se ujutru, ako me bude bilo. A ako me ne bude bilo, recite im da sam dobro igrao Dotu i CS 1.6. Šta se zbiva? Trekavče si ti? Trekavče? Trekavče, šta to radiš?